Ja sam Vesna Đukić, magistar političkih nauka i dugogodišnji urednik časopisa Finansije. Pre nego što sam počela da koristim ovaj program, imala sam 14 kg više. Onako, skrivala sam se iza odeće koja može da nešto pokrije, osjećala sam se tromo i sticajem okolnosti nisam imala takvu kondiciju kao što imam sad. Nakon primene programa, koji traje sve ovo vreme, snizila sam kilograme za 14, obim struka za nekih 10 santimetara. Pritisak mi je bio negde uobičajeno oko 150, 156, sa 80, sa možda 90. Nakon primene ovog programa pritisak je baš na normali, ne znam tačne vrednosti, ali tu je 70 sa 120, eventualno 125, tako da se ja zdravo osjećam sa tim sniženim pritiskom, a najviše mi znači to što sam prestala da pijem lekove za spavanje. Ja jednostavno jako dobro spavam. Naravno, lekove za pritisak od tada uopšte ne pijem. Imam ih u rezervi, ali ih ne koristim. Vežbanje nije bilo teško, ja sam počela vrlo sukcesivno, sa nekih 5 minuta produžavala po minut, po 2, 3, kako mi se svidelo. Sad savršeno dobro i lako radim nekih 20 minuta, 2 puta nedeljno. Pa ja bih preporučila svima, prosto mi dođe da pričam na svakom koraku o koristima koje ja imam za to, ali se plašim da ne gnjavim previše ljude, ali svim mojim dragim ljudima sam ispričala i ljudi pokušavaju ili uspevaju da se drže programa. Što mislim da je jako dobro. Treba širiti svest o tome, jer niko nam neće pomoći ukoliko ne pomognemo sami sebi. Naravno, uz to ukoliko imamo tako dobre instrukcije kao što ovaj program daje.